Polaco, polaco, polaco. Fuck, prava sam baterija. Ajde još izgledali 2 minute. Da skida se ovaj ulazak. Skida se ti, gotovo. Moramo je treba tamo i sluge na bazenu. No, no. Treba tamo i neko privat. Da, da, ima još dvoje, troje ljudi. Nema problema, bo, ima tu ovu glavnu je ovdje. Polako. Polako, polako. Polako, čekajte, čekajte da ga snimim do kraja. Ja moram proći na zadnji. A kak ti ne sačeš da se ide brzo da se to na televiziji neće niš vidit? Bravo. Bravo, bravo, stari.